sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Majka Kostja Kecmanovića saslušana je u svojstvu građanke u policiji i tom prilikom je detaljno pričala o dečakovom životu, porodičnim odnosima, ali šta se dešavalo i kako se njim ponašao neposredno pre ubistva. Majka je u iskazu ispričala i kako je njen suprug, dečakov otac, smatrao da treba da upozna sina sa opasnostima koje nosi oružje jer je u mladosti imao negativno iskustvo. Majka tvrdi da nije bila saglasna da dečak ide u streljanu, ali da nije sumnjala u razmišljanje svog supruga kao oca i njegovu dobru nameru. Dodala je da njen suprug hteo sinu da ukaže na opasnost od oružja, a istovremeno da mu pokaže kako ono funkcioniše i to iz razloga kako dečaku oružje ne bi bilo egzotično i izazovno. Ona je ispričala da je dečak dva puta išao sa ocem u streljanu i pucao, kao da je čula da su u streljani bila i druga deca, kaže sagovornik, a prenosi Republika.